Ćao, Ćao, dobrodošli u novi vlog. Evo da vam se javimo, mi smo sad upravo prešli hrvatsku granicu, ušli smo u Hrvatsku i na autoputu smo. Lele, koliko kamiona ima i sa naše i sa ove strane. Užas, mi smo jako brzo prošli, ništa se ne plaća, mi smo mislili nešto da sad za Evropsku uniju nešto, neka taksa, nešto. Tako je meni čovjek rekao, sad tu je išao Hrvatska, Slovenija. Ovo kaže, neće se ni plaćati ništa. Evo, carinik njihov. Ludak, mislim, ne znam zašto mi to rekao. Mi smo sad na autoputu za Zagreb, naravno da ćemo se odvojiti malo ranije tamo do Osijek, Đakovo, pa idemo za Suhopolje. Ne znam da li primećujete, iza nas nema mladog gospodina, Vuk na kraju nije krenuo s nama. Tako da malo su se planovi promenili, verovatno nećemo noćiti ni mi, zato što prosto žurit ćemo nazad ono večeras, mislim žuriti. Kad padne mrak polako, mislim, realno, ja ne znam zašto se mislim da ima 450 km do Suhopolja, ima 300, 310, a mi smo bukvalno za 2 sata, manje od 2 sata. Stićemo sve stižemo, da obavimo. Stićemo danas da sve da obavimo, malo ćemo snimiti Suhopolje, Viroviticu, eto, i uveče laganica tamo u 7-8 i 9 da krenemo, šta? Mi smo da pomoći kući. A Vuk ima ključ, tako da on je velik momak već i nećemo ništa hvaliti. Ne može on, njemu je stalno mučnina, ide i u školu danas, tako da mi idemo da obavimo to što imamo. Pa eto, javit ćemo se kad budemo stigli tamo malo bliže negdje. I evo nas polako stižemo, sad smo u Cabuni, to je, da tako kažem, predgrad Virodova i Suhopolja. Malo da vidite kako to izgleda. Malo da vas provozamo ovdje, nismo ni mi bili 3-4 godine. 4. 4, a? 3. Što prodaje ove bundevice ovdje. Baš su medene. Malo da se vozate s nama. Lepo smo prošli u putu. Lepo je vreme, prijatno je. Mada ovdje sad meni pokazuje 28 stepeni već. Ali bilo je nekih 20-ak jutros. Baš je bilo prijatno. Za vožnju. Stali smo samo u Našicama, kupili u nekoj pekari kifle, neke pojeli, čisto malo. I evo sad smo, brzo smo stigli za 3,5 sata. Baš je bolje autoputem. Da vidimo da idemo do groblja, da idemo do ovog saleta, da se čujemo s njim. E, imamo danas dosta toga. Imamo danas da obavimo dosta toga. Sad, ko je tu, ko nije. Ko je tu, ko nije. Šta ćemo ja? Viš, ovo je Ilka, na primjer, ali ne znam zašto je zove Ilka. No, možda se tako zove naselje.
svi živjeli Pjekini i ovi robi mali i tu neko. To je bilo za njih daleko. Sad ću vam pokazati našu kućicu. Kad se malo približimo. Da vidimo kako je zarasla. Ići ćemo tamo. Ja ne sam ni da gledam, jebo. Majki mi je. Uff. Približavamo se parku, vidi se odavde drveće, nadam se da ga nisu skroz posekli. I ja se nadam, još i to. Krenuli da ga seku. Evo čim skrenemo ovdje iza ovdje. Imaš tu oko kupa, još jedno oko kupa, onda idemo pravo u centru. Da li je Ole kuć? Čeka me. Što lepo. A, brale. Lepo kućica. To nije bilo kad sam ja bio. Bilo. Ova nije bila. Ovo je neka napuštena. Evo i Ole to, ova plava. Plava. A evo je naša desna, ova mala. Jao, pa nije strašno. Mislim... Evo desna. Jao, gdje nije, jebote, Sanja. Nije strašno. Ušto je lepo kod ove tetarozike. Evo, park. Parkić. Ne vidite ga sad s leve strane, ali jako je lepo. Nisu ga posekli. Čak su ga pošumili. Pošumili, mora po šumama i mora. To ćemo mi sve peške da idemo tamo. Šetat ćemo, da. To je, vidiš što je lepo. Eno ga fudbalski klub. Evo je pumpa, koliko je ovdje. Se parkiramo ispred opštine. Pa ćemo dalje da vidimo. Pošta je ovdje sa desne strane. Ovo žuto. Evo ti opština ovdje sa desne strane. Nema, znam, jebote. Hrvatski dom. Vidi tamo pa. Ako ne, evo ovdje. Eto tu. Bravo. Tu, brat, od svima lidi. Evo ga. Stani. Staću baš tu. O, Bože, dođo smo, hvala ti. Stigli smo. E, evo nas. Završili smo ovdje u opštini. Uzeli smo priznanice. Idemo sad preko ovdje do pošte da uplatimo za 4 godine. 42 eura, ali tako reći? Tako, ukupno. 42 evra. Ali to je za 4 godine, mislim, to stvarno nije strašno. Ovaj. Idemo da uplatimo u poštu, pa ćemo... Da, ovdje je sve taj čuveni dvorac Janković. Ja sam ovo sve snimala pre sigurno 5 godina. Park oko dvorca. Stvarno su ga lepo, ovaj. Ići ćemo poslije da vidimo. Opalo lišće, šta je? Da, da. E, evo je preko puta poštica. Da platimo. Ajde. Pa ćemo se uključiti posle. E, platili smo što smo imali. Evo i ova kuća je, koliko vidim, napuštena. Je li ovo ti pamtiš da je bilo napušteno? Nije. Ovo je novija kuća. Preko puta je park, ovdje je ta magistrala što sam vam pričala. Novija je kuća, ali evo neko kupuje poljoprivredno zemljište. Plaća 6.000 eura po jutru. Ma ne, mi nemamo ni jutru, mi imamo 72. Ja ne znam koliko jutru u stvari, je li to manje ili veće dara? Jedan 72 treba ti još... Misliš da tu nema ni jutro zemlje? Nema hektar, ali jutro ima. Aj, pitat ćemo nekog. Ne znam kako oni... Pitat ćemo nekog koliko je jutro. Evo i ovdje vidite kako je sve zaparloženo. Ovdje je napušteno, vjerujem. Napušteno, evo bunar, vidiš. Jao, pa to je na to bilo tako. Pa da. Ali evo, da vidite da nismo jedini koji smo zapušteni. Pričali smo s čovekom, komunalnim redarom, jako je bio ljubazan. U sljedeće godine to kreće nešto. A, dobro, mi smo ali na vezi smo i rekao, nemojte da brinete, ja ću vam uvijek javiti. Ovo je medicina kuća.
tu mi jeste Milica. Da. Može mi njoj posle se javimo. Ko je tu? Pa sigurno tu viš da otvorena kapija širom. Da, to je Milica na kući, jeste. Tako. E, preko je park. Ja otkad nisam bio ovo? Evo i ovo je neka napuštena. Da. Ili se... Tu se sećam da je neki invalid. Ili se renovira. Ali nije napuštena. Da. Nije. Možda je tamo dozidano nešto novije. Idemo sad kod jedne komšinice. Da vidimo ako je kući. Tuta Rozika. E, lepo je. A zašto je ovo ovako? Zapušteno malo. Zašto se idu preko parka? Znaš, pa da, lepše. E, ovde nisam bio, znači 30. A nije ovako bilo, brate. Znaš kako je bilo ovako? Pa čini ti se ti izbio mali, brate. Kako ovde možda? Ovde je isto nešto bilo, brate. Možda je bilo šiblja nekog, da, znaš? Da, da, nije bilo. Pa ti se činilo. O, kuća je isto bilo ovako. I ono... Šta je bilo? Bogato su bilo. Aha, pa dobro vidiš. Čim je nas pa dva sprata kuća, to je... Vidiš da ovaj kupuje, da čuje sigurno. Dobro. Ovo je inače jako prometna ulica, glavna, od magistrala je prosto. Prolazi kamioni i autobusi, sve i sve. Samo malo je otužio. Pa dobro, znaš da su dosta drve povadili, ali su pošumili. Evo ga moj teren biti, ja nema ga ni tu teren. Kako je to rekao, bro? Ovo je mnogo ne. Ko je? Za ta, to znam. Da. Mhm. I ova kuća napred isto bila na... Da. Da sam ja bio. I evo, stigli smo. Dokle je okošeno, dotle nije naš. Ha? Eno, i ona kuća prazna, stoji. Ja mislim da i na prodaju niko ne kupuje. Vidite kako je lepo. Evo je naša kućica. Ćao, kućice! Dobro, ovi kose, vidiš, ispred. Pa otvorena je kapija, možemo da uđu. Samo... Ma kao, ovde je neko hodao, možda ti iz komunalnog. Ma kakve zmije? Ma kako zmija? Vidi luda žena. Ma vidi, tu si luda, dolazi van. Samo da vidimo šta ima. Eno. Evo ti kruška ovdje, nema ni jedna. Boga mi je. Paus. Ne vredi ni da idem dalje da vam snimam. Kad je ovo sve... k vragu. Pa da, neko je prolazio, vjerojatno, ovi komunalni redari. Da, može i tamo, da vidi njiva se lepo vidi. Da. Vidiš? Ne vidi se kroz kameru. Evo, čekaj da zakačim s tim. Ajde. Bar to. Kuća kao kuća je čvrsta, mislim, od cigle, ona... Nije, ništa i ne fali njoj, znači, samo treba šminka, samo... fasada i... Struja vode da se uvede i... Jedino, isto varija, naravno, da se menja. Ovdje i otvoreni prozor. To je staro, a vidite kuća. Dobro je, ne moraš to baš. Mnogo je jako, ovo. Jako je, pa da. Ajmo da vidimo koga ima ovdje. Vidim da otvoren prozor, da. Možda i ide. Ajde. E, evo da vam se javimo. Završili smo kod komšija. Svi su se okupili. Bilo nas je baš dosta. Nisam htjela da snimam. Evo njegovo čuvano terenče iza mene. Sad ću malo okrenuti kameru da vam pokažem park. Što se tiče košenja, sve je rešeno. Dali smo pare komšije preko puta nas, to je s njegovom sinu, on će to da sredi sad sve, cakum pakum. Pa ćemo
od proleća da vidimo malo to bolje. Još smo se nešto dogovarali, ali ajde, javit ću vam to u nekom vlogu. Čekaj sad da okrenem da vam snimim malo. E, padne ova grana na mene. Evo ovde on, detinjstvo svoje. A ovde su sve bile klupe, a? Bine, znaš koje? Bine. Kako se zove? Eno Josipova bašta tamo. E, a gle sad ja. Ovde su bili i semafori, ovde u čošku bio. Nije valjda. Majkine, ali ono na menjanje brojeva. Slušaj, ovde dve klupe, gostnici domaći. A, u... Dva gola, ovde je bilo mnogo, mnogo drveća. Mnogo. Pa ima i sad. Ovde nije mogla da proći. A vidi, teren je ostao ipak, vidi. A ostao je. Ja, ću da umrem ruku. I gde sad idem? Pazi sad. Sad. Ćeš opet u stadion da me vodiš. E, ovo ti je grof Janković tu živeo. Vidiš, i dan danas je ostalo. Da, ostalo je nešto malo. Sve ti piše. Ne, ne, da. Ne, gde ti ona tabla? Ajde, prođemo tuda. Ajde, gde ćeš viš tabla? Pa vidjet ću je ovde, idemo vuda. Ovo čovjek. Šta ćete, morate sad, vidite kako je veliko ono drvo, staro. Ove, morate da ga trpite sad zajedno sa mnom. Evo idem. Idemo! Idemo! Evo ga. Povijest Jankovića. E, ovo je preko puta naše kuće, bukvalno, znači. Graf Janković svoju dolinu oblikovao je kao zemlju bajke. Gradio je mnogobrojne raskošne dvorce, kopao jezera, te stvarao slapove. U dolini Jankovca podigao je svoje poslednje počivalište, grobnicu u špilji, te joj posvetio nekoliko riječi. Kad sam se uspeo ovim stijenama, duša mi se nije mogla zasititi pogleda u dolinu. Ovo mjesto sam izabrao za svoj vidikovac u nadolazeće vijekove. Voleo je duge šetnje prirodom kroz šume u slap skakavac. Eto. Vidi kad su spuštali dolje. Da. Kažu ljudi ovdje, ovi meštani, ko je god ušao unutra, nikad se nije vratio. Nije valjda. Znači, kad mi dopizi sve u životu, samo se spustim ovdje. Vi što je ostalo, još koje to vreme bilo? Ne? Da. Tako se pričali. A pravi dvorac Janković je ovamo. Ej, ajmo u Vuda, ba što bi išlo tamo? Sada se vraćam. E, ali razredili su, pa. Pa jesu, sećaš se da je Josip tu. Mnogo zelena bilo, jako, brate. Pa znaš da su, ovaj, gde on tu sekao drva? Evo, ovo su mlade ostavili, pre 3 godine, Boga. Ovo, viš, to nije bilo. Ovo. Da, vidiš, ovo je nova da šuma. Mlade, da. Ovo je leska, lešnici. A vidiš, ali vidi ovo drvo, ovo dolu je garant. Da. Kako je bilo? Ajde. Sad će da nas vodi do stadiona. Kao da moja žena interesuje tvoj stadion. Ovdje neko može već, može futbalere. Futbalere? Evo ti ovdje. Da. E, to je ovo. Dravska priča. Evo ga. Ovdje ti je sad noćenje 200 evra. Nemam. Od prilike. Rekla je 100. A de ona zna, ja sam gledala na bookingu 180, 200. Koliko? 180, 200. Za troje možda ona. Za jedno? Za troje. Za troje? Apartman, soba. To ćemo raditi jednom danu. Vidi ga šta je. Vidi. Pa dobro, ne rade stadion, ko stadion. Pa neću, ajde. Ne bi si dosadan. Pa snimala sam ga već 200 puta, kad god dođem me vučeš na stadion, jebote. Pa boli me dupe za stadion. Evo stadion, koga interesuje, u drugoj su ligi. Hrvatske. Pa ne, Zanzibara. Ja ona ne depreteruje stvarno. Idi ga, vidi, ja te čekam ovde, ajde. Vidi ga kako se gleda. Evo da prođemo.
Ma da, bilo je to tako, pre par godina. Ma bilo je pre par godina snimala, sam ti ne sjećaš čoveče. E, seli smo malo da popijemo piće, sokić, pivce. Nena, del uživaš? Jao, ljudi. Evo nas ovde u restoranu Park. Jao, parka. Mir. A mir seli je smo se. Malo. Da. Super nam je. Dobro, stadion je preko puta. Neko ne zna gde je stadion, molim vas. E, super smo rešili košenje da ne moramo ovaj... da brinemo. Naravno, platili smo, ali ima tu i posla, realno. Videli ste da je džungla. Ovaj, tako da smo platili Antoniju, on će to lepo sve da sredi, da mi slika, mi pošalje na Viber. A dogovorili smo se kad sve u sredi da uslika. Tako on rekao, ja sam... Ima neke grupe na Facebooku. Ne znam kakve on zna, poslaće mi link, ja nisam član tih grupa, ali ću ući. Ovaj, nešto mi je palo na pamet da možda, ili mi je to neko i od vas predložio, ne mogu sad da se setim, da možda napravimo neki ugovor s nekom porodicom, ako neko hoće malo tu da uloži, 2-3 hiljada evra ne treba više, ali besplatno da živi recimo neki izvestan broj godina, ne znam sad, ne pada mi ništa na pamet, ono tipa 5 godina, 10, zavisi koliko budu uložili, ne znam, ali eto čisto da ima nekog tu, da neko živi, da... Šta mislim, bolje nego da da za kredit. Da mogu i bašticu da rade, mislim, ipak. Pa da. Tako da, eto, to mi je nešto u planu, on rekao da će to da reši i kaže da bi možda i mogao da nađe neku porodicu. Preko tih grupa, pa vidjet ćemo kako bude, šta bude, bitno da ne stoji samo. To bi bilo najbolja solucija. Mislim, ne treba tu generalno puno, ne moraju čak u fasadu ništa da ulažu s polja. A dobro, fasada nije ni strašno. Nije ni strašno, da, može samo se prekreći, ono, bukvalno. Unutra nema vlage, nema ničega, jedino da tu stolariju promene i to neku polovnu nek stave ljudi. Uopšte ne moraju novo da stave. Čisto da bude u funkciji za život. Da. Za vodu i struju bi mi došli da uvedemo i eto. To bi vidjeli se da rešimo. Ali dobro. Idemo sad, popijemo piće i idemo u Viroviticu. Ako stignemo do kata, strani rade do 3, da izvadimo česticu. A? Da. Da izvadimo česticu, čisto da imamo za papire za advokata ovde u Srbiji. Ako budemo predavali da se ta ostavinska napravi. I eto, to je to. Videli smo se s komšijama, ićemo kasnije na groblje i da se vidimo s nekim prijateljima ovde. Pa ćemo vam javiti i snimaću vam malo u Virovitici i mislim da uživamo. E, evo, popili smo piće. Idemo sad do auta. I idemo do katastrana. Sve je lepo sređeno. Što su ljubazne ove devojke. Skroz. Ja stavam malo telefon na punjač. Pa nam je objasnila da je gužva u katastru, ali dobro, to nama što treba, možda i nije. Pa idemo da vidimo. Ah, i jedu jako dobru picu. Se vratimo ovde da jedemo. Baš je dobro, velika. Evo ga park. Idemo do auta. I evo nas u auta. Evo je desno crkva. Jako je lepa. Semafor. Idemo sad za Viroviticu. Virovitica je od Suhopolja nekih 7 km udaljena. Evo 9 piše. 9 km. S tim da... Jo. S tim da... Bože, s tim da... Maltene između Suhopolja i Virovitice su sve kuće, to jest ova jedna ulica dugačka. Idem malo da okrenem da vidite. Ovde je škola. Ovde je desna škola, da je obdanište. Pa zove. Crvena. Čekaj malo, krivo se.
dan danas su iste ostale ove žuto plave. Pa svaki vrtić je tako. Ne, kad sam ja išao. Pa da, uvijek je to šarano. Viš to lepa kuća ova. Aj. Ne vidi se sada da. Fakat je da ima dosta napuštenih imanja, kuća. Nažalost. Da. Mi smo jedini. Da. Toplo je sa 32, kaže auto stepen. Ma meni je super. Samo što duva vetrić, bar ne osjeća se da je tako toplo, ali... Vremena se za sad lepo služi. A baš je prije. Da, šetat ćemo malo kroz centar. Nećemo sad ići u svaki deo Virovitice, ali kroz centar ćemo pošetati. Tamo gdje treba. Da. Nego Sanju pica u mami opet u Suhopolju. Da. Mnogo dobro. Još to je dobro izgledala. A meni voda na usta. E, dođe mi da se vratim, da pojedemo picu i da se vratim na miru u Viroviticu. Nema veze, ajde. Da vidimo mi ovo. Pa vidi, to je restoran, rade oni sigurno, bar do 8 uveče. Naravno. Možemo mi ovdje nešto prezalogajiti, pa posle picu. Samo ovo da vidimo ovo što ti htjela. Da. Ovaj, pa ćemo da vidimo posle. Pa dobro, Viroviticu se... Viroviticu baš možda ćemo se zadržati malo više. Pa to ti kažem. To je problem. Da smo imali vremena, da nismo dok izgubili. Vreme. Vamo, namo. A da osvojim da se vidiš. Pa, pa dok se vidiš. Dobro, nisi snimala s kim smo se sve vidjeli. Pa, bilo bi i glupo i neprijatno. I... Da, ne mogu se sluditi da snimam. Ti sad kažeš čovjeku, e, ja ću da snimam, ja sam vlogerka. Šta on zna, šta si? Da, onda su ljudi. Stvarno su svi okej. Okay. Znači, nikakva neprijatnost. Da, svi su ljubazni, svaka čast. Od opštine do pošte gde smo 10, bili 10, da uplatimo. Znači, svi. Svaka čast, svi hoće ti pomognu, svi imaju vremena i za svi tebe. I svi nasmejani. Još to lepo pravo ovdje. Svi nasmejani. Mene je svaka čast. Evo kuća na prode, vidi koliko. A uje, pa da, koliko traži? To ne znam. Viš koliko su ovdje? Ne, ovdje stvarno se ne isplati prodati imanje, zato što stvarno vredi, ovo je mir, tišina, ovo je toliko lep kraj, Slavonija, mislim, ne prelep. Znam, prelepo je, kao u Vojvodini, otprilike, ravno, sve je čisto, uredno, sve se zna ne, ko šta radi, komunalni redar, zna sve se tamo okay. Kancelarija, biblioteka, primanje, da te primi. Znači, sve. To govorim sad za opštinu. Svi imaju vremena, svi imaju da ti kažu ovo što te zanima, ono, da. Ovo možeš, ovo ne možeš. Prolongiranje, što je najbitnije. Da. Kaže čovjek za godinu dana. Pa sad eto to komunalnog redara imamo dobro, na Viberu i rekao čovjek na vezi smo bez brige, on će javiti ako nešto bude trebalo. Vidi rode te prave. Aha, pa da. Vratit će se rode ovdje, to smo mi. Mi smo rode. Vratit će se rode. Vratit će se rode. Definitivno. Jednog dana, Bože zdravlja, kad omatorimo ja i Nena da dođemo ovdje da živimo. Pa bar par godinica, ne pa, mora da. Mnogo. Imamo i grobno mjesto, plaćamo uredno. E, to smo rešili bar. Evo grad Virovitica, već smo malte ne ušli. Dobro, malo ovaj... Od paprike. Evo. Nemoj paprike, molim. Put paprike. Lele. Ja vidi kakve kuće se stavljaju. Pa vidiš li ti, ne, ja vidim. S ove leve strane kozina, sad sve lepe, a ovdje se ne vidi na snimku. Šteta. Pa. Radar 50. Mislim, iz desne strane su lepe, ali... A tek Virovitica kako. Viš, ovdje sad imaš put od Suhopolja do... Da, možeš biciklom, biciklom da ideš, pa da. Ja bi smršao sve. Pa da. Pa ja bi bio kosk. Pa da. A tek ja. Pa ti tek, da. Ti voliš biciklet. Kako u Vojvodini? Biciklet? Biciklo. Ne, vi u Vojvodini pričate. Biciklo? Ne, biciklet. Ma ne, biciklo. Kakav biciklet? Pa ne, što tako? Bi,
biciklu ovako, se kaže, normalno, isto kao i kod vas. E, ali da li je moguće... Evo za prodaju isto. Jebote. Na prodaju koliko hoćeš kuće ovo. Vidio žuto što je. E, ali Suhopolje je idealno za život, zato što je bukvalno 9 km od grada koji ima sve, ono, bukvalno. A i Suhopolje ima. Pa ima i Suhopolje, ne, mislim, najde tržne centre, pozorište, sada neke. Sve što ti treba da završavaš, taj katastar, ne znam, ovo, ono. Da. A tu ti je, ono, bukvalno. Sad je Sanja 10 do 2. A dobro, do 3 rade. Oni do 3, ako nas prime. Kaže da rade i do 4, ako je pusto. Evo, ulazimo već u Vritici, još onaj silos. Da. Snima, a meni je bitno su ljudi, evo, znači ljudi su stvarno, veruj mi, znači. Jako mi je bitno da svako ima, kad ga nešto pitaš, da ima vremena za tebe, da ti objasni, da ti kaže, da te uputi što je način. Evo, devojka koja radi u kafiću ovde, tada smo bili, ona kaže, kasno je. E, ovaj Vijeko, ja mislim da ovde drži taj sobe gde smo mi trebali da budemo. Pa ništa, hvala. 40 evra, kaže. Kad nije naš Vuk tu sa nama, ja ne mogu da spavam, inače. To ne bi nija mogu. A, ne mogu. Nije zbog 47, gde on nije tu. Da je se rekla da neće da ide sam. U zadnjem momentu. Još jutro kad sam snimao. A ne, otko ja znam šta ti snimaš? Pa nisi čuo šta sam pričao. I vidio u kuću. Gledajte. Vidite tendicu. Vidio u zelenu. A, ovo je baš ružno. Baš. A dobro, to je firma, ne? Firma. Pa su zato bojili da bude uočljivo. Joj, Bože. Tako. E, baš ispred mene mora neki kombajn. Mora. Kamion. Takav je život, šta ćeš? Da. Ja vidio ovo, jesi vidio ovo bambusi kao? To su pampasi. Kako? Pampasi. Pampasi? Pampas. Dobro, pampasi. Tako se kaže. Evo je Vidža. Evo imaju ovdje. Evo, ulazimo u Vidžu. Pravo na parking. Koji parking ovdje? Misliš na ovaj parking? Ne, u Virovitici da... U Virovitici. Ne, no... Ovdje ti je tržni centar i Lidl. A, Lidl, zapamtila si. E. Tebi treba Lidl, Lidl, Lidl. Ja pamtim šta meni treba. E, ja hoću da idemo do tog tržnog centra. Važi to bolje. A bili smo pre 3 godine. Hoću sad da idem da vidim šta imaš. No. Nešto za shoppingu. Kupimo Vuku majicu. Da, evo ga Lidl ovde. Ne imaju sve sad, sad je gotovo. Park i shop, evo to je taj tržni centar, vidiš. Dobro. Odlično. Pepko, Teddy. Jo, Pepko, lupim one bele majice. Da. Evo sad baš ulazimo. Sad ulazimo u grad. Ovdje ti tvornica njihova Twin. Tvornica nameštaja, sad ne znam da li još postoji ili nije. Pa izgleda da postoji ono. Twin, se sećaš? Twin. Ne sećam se. Twina se ne sećaš? Ne. E, to zato ljudi... Koji stariji znaju za Twin, čoveč. Pa nisam niko čuo. Twin, bre, naš koji namješte, čoveče. Kakav onaj naš forme i dala i to. Ajde, razumeš? Twin je čudo. Ako čujete navigaciju, da znate, možda će se teta uključiti da nam kaže pa da idemo, ali... Vidža, a? Ovako ulazimo u gužu. Šta će radno vreme da se završava, bit će još veća gužu. Ne. Misliš? Pa vidit ću. Već je ono, 2 sata i tamo. A vi što kaže ova devojka da svako ko hoće da ispoštuje? Mimo radnog vremena, tako radno? Pa stranke primaju i do 3. A oni ako prime nekog u 5 do 3 moraju i da ga završe u 4. Katastar da izvadimo česticu tu. Kako se to kod nas kaže? Oni kažu čestice. Izvod. Izvod. Iz katastra. Ali ja moram ti prevoditi. Pa eto, trebaš. Trebaš. Znači, idemo pravo. Na drugi izlaz. Ne, idemo levo. Znači, idemo baš tamo negdje.
Posle 100 metara skrenite desno. Sjećaš ti ovog puta kad smo prvi put išli pa smo morali oko? Pa idemo sad tu desno. Skrenite desno. Pošto katastar ne radi, a ovdje su neki radovi, sve je raskopano prema centru. Mi ćemo se sad vratiti prema Suhopolju, idemo da jedemo, jer umiramo od gladi, nije daleko, to je 9 km. Nije strašno. Ili ćeš da idemo u centar sad? Idemo da jedemo, pa ćemo, kad jedemo, idemo da vidimo Pjekine, ako se vidimo s Pjekinima, i vraćam se u Viroviticu, iz Virovitice kući. E pa da, možemo tako. I ona pizza. Pica mi u glavi kad sam vidjela šta ono, jedu. Ja sam vidjela. Jel nama Josip odatle donao onda pizzu kad je? Pa izgleda. Nikad bolju picu, nikad bolju lubenicu. Da. Realno. Evo, stigle pice, vidite vi. Ovo je, kako se zove moja, je slavonska. Sa dodatkom jajeta. I pričoza. Daj mi još jedno i... Ah, vrelo je, tamo dok ti se malo prohladi. Baš je vrelo. E, obećava, obećava. A vidi što lepa sa slaninom, sa kulerom. Treba li ženu slušati? Treba. E, Vuče, moj da se... Nisi s nama. E, evo opet nas, tu s mene vidite samo. Pica je bila fantastična, restoran Park u Suhopolju. I sad punih stomaka, lepo napunjeni energijom, možemo da idemo malo da obilazimo. Prvo idemo na groblje. Gde je ona prodavnica da skupimo sveće? Ovdje je bilo. Eno je tamo, ja mislim. E, pa dobro, pa evo staću sa strane. Idi ti uđi, ne moram ja da uđi, to je ta prodavnica. Pa jeste, ja mislim, ništa, aj stavi 4 komada. Obrt za to. Jeste, to je. Jeste. Daj mi... Ajde, evo staću ovdje. Ajmo, mislim, to su neči... Ja, pa, saleta nismo slali. Dobro, zvaćemo njega kad se vratimo iz Vrlice. On tu živaš. Dobro. E, daj mi kaj sitni. Uručeno i kutije. Gdje ti je načinu? Dobro biti. Gdje šta radi to? Sanja, tri sveće. Pa uzmi sve to sito nas, ja ga ne znam pošto. Naravno, ako je tu pa teta dobrila. Pa sve sam črniko mislim. Ako je teta dobrila tu, ti neće da je vidiš. Pa ne, moram će. Neću. Neću ja da idem, ajde. Čekam te ovdje. Idemo do groblja dok se vidi, ono, tipa sad je oko 3:30, pa ne znam koliko ćemo se zadržati u Virovitici, zato što hoću da idemo malo do centra da vam snimim. I hoću da idemo malo povratku možda do onog tržnog centra malo, čisto vidim šta ima. Pa ćemo se onda vratiti ovdje u Suhopolje da obiđemo još tu neke prijatelje koje imamo. Čuli smo se sa Vukom, sve u redu. Tako da, eto, veliki momak može sad i sam da ostane. Mene rame onako seva mi, popiću još jedan diklofenak malo kasnije, sad sam zaboravila da tražim vodu, mogla sam i sad pokupiti na ovdje vodu, imam vodu, mi se ugrela. Gdje mi je lepić, da bi popijem, da me ne bi bolelo puno rame. Ali eto, to su neki planovi, pa eto, javit ću vam se tamo kad stignemo u Viroviticu ovoga. Da vam malo snimim za vas koji niste nikad bili. Nećemo sad prelaziti uzduž i popreko, ali centar. Ću se potruditi da vam snimim da vidite, mnogo je lepo. Mada vidim, tamo su neki radovi, nešto su silno tamo radili. Ima dosta prokopanih ulica. Pa vidjet ćemo. Ništa, ajde pa se vidimo. Ovdje sad autobusi, kamioni. Suhopolje nije klasično selo, ovdje je tranzitni neki put. Inače, Mađarska, Bač, Bač, čitaj, 26 km odavde.
Mađarska granica je još bliže, tako da baš funkcionišu ovdje kamioni, kao što možete vidjeti za mene non stop. Još ovo nije glavna ulica, ovo je neka polusporedna, ali dobro, baš ima dosta kamiona. Čekam Nenada pa idemo na groblje, tamo neću ništa snimati, nema šta da vam snimim groblje, mislim, ali dobro, to je sastavni deo života. Vidimo se kasno. Evo nas, stigli smo do groblja, ovdje su nešto radili, jel ovo vrelo, tu može se gazi uopšte? Nemoj ti da. Jao, mekano. Nemoj, idi tamo. Ajmo ovim starim putem. Danas su izlivali ovu novu stazu. Ajde vam, sad vam. Nenad je uzeo lampione. Evo ga. Stevan Kukić i Dušanka Kukić. Boga mi, deda je bio dosta stariji od babe. Nema to veze, a vidi babu damu. Vidi baba. Dušanka moja. Dušanka. Svi kažu da ličim na nju, ovi si sela si provalio. To je istina. Pogledaj. Vidio. Ne piše godina kad su sahranjeni. Je li Savica imala? Pa ajde vidit ću, ne znam, nija sam. Ali lepo oni to održavaju, evo ovdje je malo puklo. Čirilici. Pa na ćirilici, ovo je srpski deo. Ovdje. A gdje je moj pravoslavni? Nema ni obeč. Nema. Ovo je od njegovog dede rođeni brat. Koji je živeo u Parizu. U Francuskoj, i on je kupio ovdje u stvari to imanje i kuću, ali eto jedno do drugog su. Hvala mi i tamo je. I evo nas, ulazimo ponovo u Viroviticu, ali sad idemo prema centru. Parking koji se... Idi levo, idi levo. Idemo, ajde ovdje. Nije to za nas, mi nismo odavde. Ljekarna. Frize. Ovo, sredili. Sad je hotel Slovenije, Slavonije sa desne. Sa desne. Sad ću da vidim. Idi, lepo. Ovo je ništa. Lepo. Naći ću. Mora presuče majicu. Je onaj dvorac. Evo, tu treba, ovo je robna kuća. A dvorat ćemo te, polako. Eno ga. Dvorac Pejačić, je li tako? Pa, to ćemo da vidimo još kako ste. E, idi. Idi, idi, idi. Hajde idemo vam. Desno, desno. Desno, pa ćemo vidjeti. Tamo je kasana nekad bila. Ovdje je hotel Slavonija, ja mislim da je ono žuto. Sad ćemo da vidimo, ja mislim da je desno. Hajde ovdje negdje se platimo. Hajde, ej. A mogli ste, dobro, kad ne znamo. Mogli se sa druge strane. Ajde, vozi, vozi pravo, vozi pravo, vozi, vozi, vozi. A vozi samo, pa ćemo desno, pa ćemo ići okolo. Znaš? A ne mogu sad da snimim. Ne kažem ništa, samo se opustim. Prva desno, znači idemo prva desno. Prođi pravo, skoro su pravo. Naćemo neko sporedno, pa nismo mi odjuče. Šta je ovo? Jedno ne izlazi, da li se tu plaća? Ništa, ajde upadite. Evo imaju. To je za invalide, dobro, Sanja. Dobro, gledam gde nije za invalide. Pazi, pazi, ova devojka, pazi. O, fina. Možda se i plaća. Pa plaća se, ali mi ne plaćamo. Sad ćemo da pitam. Mi ne plaćamo. Pa ne, plaćamo. Mora promijeniti majicu. Skuo se. Evo nas, parkirali smo se ovde. A on čovjek je iz Našica, vidiš. Nije ni odavde. Da, ali on ima i prijatelj i to
toliko ljubazan bio da je otišao da nam uplati sa svog telefona. Hajmo mu susret, sve moze. Da nam uplati sa svog telefona parking, pošto ne znam kako sa našeg može. Pa plaća se vratno do 4-5. Evo ga, viš čovjek, sad. Da, svaka mu čast. A sedeo sam na klupi, još ti kažeš. Ja sam mislio da nema da. Auto. Mnogo je lepo. Svi su stvarno ljubazni. Sada ću onako iznutra stakla. Da, staj. Da, da. E, reci mi, hoćeš da odemo na piće da ti daj, se odušao? Ne, daj, ajde, nemojte me zezati. Ne, ja čekam ženu tu i evo baš ti vrame. Ja mislim da ti sad sam ne, čekam, čekam ženu, ostaje, idemo i mi se kod kuma. A vi ste iz Našica? Ne, ja sam iz Korije, to je selo. Koliko ti mi dođe? Ma daj, nemo me zezati, daj, nemo, neću to ni spominjati. Kako se zoveš? Miroslav. Ja sam Nena. E, super, ajde, drago. Evo, ja sam Nena. Život je, da, život je. Ma nemoj daj za fukavu. Hvala vam puno. Ma ništa, jeste dugo tu. Pa ostaćemo jedno sad, dva, pa dete nam je ostalo. Pa da. Pa ja sam bio, smo došli. Neće puno, imao sam puno tih prijatelja školski, onda to, kak se sve to budale napravile. Evo ti ruku. Ja vi čuješ da kažem? Pa da. Evo, zove ti. Evo, gledaj, znaš kao mi te učinio? E, vidim da. Malo petio. Pa gledaj. I sad slušaj sad stvar. I veli mi to, mi se čuli i nisam nigdje tu tako sam mogao nabaviti i zamisli čovjek mi ovdje svoj. Kako se beša rasa zove? E, ko? Berenski planinski. A Berenski planinski. To je da, i sad slušaj, i tu smo ti se mi ovoga, sad ja sad to jednu kolegu koje, ma šteta što vam ne mogu ispričati. Dobro, imate minutu? Imamo, za imamo. Tebe sve. Znajte, bili smo, ali hoćete popit nešto? Ajmo zajedno. Ajde, ajde, ajde da piće. Ne, jedino da ja častim. Kako se zoveš? Miroslav. Jedno da je Miroslav izvoli. Ajde, idemo, ajde. Ajde. Sad što ću vam reći, neću se pred njim pićati. Ajde, sad nisi tu minutu. Ajde, ali reći ću vam što je, svi znamo sve. Da se ne daju tako bude sve u sve. Taj kolega koji je bio tu, imali smo nogom. I ja, pizdomaći, ali pošteno nadaravno. I lijepo, meni žena, što lepo. Kad sam ja došao ujutro, i vidi, valjda je znala koliko sam vodio novaca i koliko sam vratio. I ona mi veli, sad kad si dao tolke novce, da I evo, popili smo piće sa novim prijateljima, jedan je iz svaka, Novog svaka, Sada, rođen u Osijeku. Sve bolje i bolje. Sad ovi su iz Korije, evo ga, iz spomenik, Mikeš. Mikeš, Mikeš. Ja sam taj Slavonac imenom Mikeš, starosjedilac Virovitice. Ja sam taj Mikeš iz kraja gde se ljube Podravina i Slavonija. Eto, ima tu još tekst, ali sad da ne čitam sve. Mikeš drveni. Idemo na pešački prelaz, to je kruzo to, ajmo tamo. Ajmo, da, lepo, ajmo ovde. Vidi lavande kako. Cvetaju lavandice. Lavanda, mo... nije bre. Nije lavanda, bog te, nisam zeznula sam se. Ovo je neko ukrasno. Ono, ajde, Sanja, ajde. Evo ga. Dobro, ovdje ćemo na prelaz. Meteorološki virovitički kamen. Kamen se ljulja, nevrijeme. A, kamen je mira, nema vjetra. Kamen je mokar, kiša, kamen je suh, nema kiše, kamen se ne vidi magla, kamen baci sjeno sunčano, beo snijeg, pa potres, kamen nestao otuđen, ovo je najbolje. Evo sad se, pa, ne ljulja se, ajde kažemo da nema vetra. Uđi Sanja, slušaj šta ja pričam. Ajde odsviraj nam nešto. Nemaš baš sluha, ali dobro. O, ljudi, ja sam bolji za novinara. Dobar dan svima, dobar dan. Ženama, Sanjima. Sanjima. Ustao sam u petu. Sve ja najbolje želim, mi smo došli ovdje vidjeti. Da li imate vi nešto da izjavite, vi, gospođo? Ja. Evo, ja bi da izjavim direktno iz Virovitice. Direkt, ovo direkt, je direkt. Direkt, evo, iza nas je dvorac. E, tu idemo. Idemo sad da obiđemo oko njega. Da vam malo snimimo kako on lijepo izgleda. E, pozdrav kako za je... celu Hrvatsku. Pozdrav za celu Virovitica, Hrvatsku. Suhopolje, za sve ljude, za... pratioce, za sve dobre ljude. Za celu Slavoniju i tako šire. Za sad. Sve najbolje za želimo, sad. Ja i Sanja.
A i Vuk je kući. Da poručimo Vuku da bude dobar i da sluša Lutku i Siri. E, i da ih hrani. I da im da, da im vode. Da, e, pošto ja slabo sam. Da. Eto, završit ćemo sad ovde ovo uživo javljanje, a sad idemo da vam snimamo malo da vidite uživo. Kako je lepo. Dobro, nije baš uživo, ali vidjet ću volimo prenosu. Vas, volimo vas, ljubim vas, pratite nas. Puno. I hvala vam što pratite. Nas pratite. Hvala, sve najbolje. Ajde, idemo dalje da snimamo. Gde si ovo našao? E, baš tu. E, baš Aj. Tu. E, idemo. E, ovdje su. Idemo. Evo imaš i bankomat. Vidiš što je lepo. Ima i sat. Džaba. Džaba. Bar ne. E, dobro se vreme. Sad ćemo. Vreme vidi, samo mi piči sunce u levu stranu. Ima da mi pocrni samo leva strana obraza. Bitno je tebi dobro, jer si ti trošila šećer piču. Jesam. Nismo se naravno ni pojeli, bit će za Vuka večeras kad se vratimo. Vučko, jel te snimaš? Da. Vučko, imaš piču? Imaš. Ali dve vrste. E, sad da li može? Da. Pa može. Ovo je. E, sad ćemo slikaš novi klub. Vidi, ima i cveće. Još ti je ovo lepo. Uj. Ovo je predivno. Ne, ti ćeš tu mene da slikaš. Ne, ja i ti. Ja, što je lepo. Da mi izjaviš ljubav. Ej, ljudi, evo uživo. Ja volim Sanju. Čekaj da se slikamo. E, idemo sad ovdje da obiđemo jedan krug. Inače, Nada je u Virovitici služio vojsku. Šest meseci, pa malo li je? I šest na Kosovu, pa dobro. A što bi ulazila? Tu ti je muzej. Ima muzej. Pa ne znam da li se... Ima muzej po mjeri, braći. Po mjeri? Po mjeri, izvinjavam. Najbolji slavenski muzej. Kupuju se karte, ali ne znam gde, jer nema nikoga unutra. Idi dole pa idemo tu. Ajde, a možemo i ovde gore. Dole i gore. Idi srpić. Vidiš? Da. Idi uz nas. Šarena. Ajde, vidimo da tamo centru. Mano, i tamo imamo ostić. Evo i ovde. Što lepo pravi. Trava je. Vidi drvo, kao živ čovjek. Ne, sad će se smeju ljudi. Pogledaj ti ovo. Prelepo. Baš, baš lepo, moćno izgleda ovo. Ja dugo nisam bio ovdje, znači 89. E, a inače da je objasnimo ljudima. Mi smo ove ljude upoznali tako što smo pitali. Svoj. I to čovjek sedi. I još je kaže Nadur, ko je ovaj čovjek tamo, pa da ga pitam. Kaže, čovjek sedi na klupi, šta baš njega, nema ništa možda. Da, jedan jedini sedi e, sam, pa koga drugog da pitam, jedini je bio. Čovjek se ponudi sve i čovjek nam je uplatio parking 2 sata, preko svog telefona. Da. Boga mi, kada je prišao auto, dobar i auto vozi, neki džip kako beli. Kako nije, eto vidiš kako... On da ide na piće i na kraju nas... Toga, nego... Da, i na kraju nas je zvao da dođemo sljedeći put, kad dođemo, obavezno da se javimo njemu, imamo i prenoćište i da pravimo roštilj. To je rekao, znači vidi tako, to, ne uradite. Ostaje zapisano. Gotovo. Rekla sam na proleće, ako ne ranije, doći ćemo. Evo, vidite kako je lepo. Ona je lepa kuća. E sad možemo tamo ići malo u centar. Idemo preko mosta. Možemo, da. Preko mostića ćemo da idemo. Čisto je sve, uredno baš. Konzum, to mi je nešto poznato. Prodavnica, market. Kao naš Maxi. Ovdje mi to nije nešto. Mislim, nemojte pogrešno da me razumete, ali... I ne volim Maxi, ne volim pijace. A, ima ko voli. Pa ti, pa ti. Ja volim. I što ovo lepo, isto. Baš je lepa šetnica. Da sagorimo. Da li je ovo voda dole? Neka. Gde? Pa ovdje dole. Pa to je oko dvorca. Znaš da su pre pravili tako te kanale. Za odbranu. Viš ti koliko je dvora to da? Pa ogromno je. On je kao na uzvišenju.
Možda smo mogli se pokrijemo tamo da vidimo šta ima. Gore. Ne, sad ne mogu. Ne možeš. Pa ne, to je s druge strane. Kuća sladoleda. E, moj. Eno, piše kuća sladoleda. E, šta Vučko moj propušta? Jao. E, dobro je, nije nikakve vode. Šta? Nije nikakve vode. Nije. Izvinite ako malo mrdam kameru. Ali eto. Ima dosta stabilni zgrad. Pa dobro, Virovitica se izgradila. E, viš što je lepo ozgleda sa nekim kao... Da, drveni kao. Da. Terasama, baš da, lepo. Da li smemo da pređemo ovdje da nas ne uvati? Smemo. Samo gledaj da nema nikog. Rizga ovdje i kao... E, moj Luce, pogledaj, kuće sada. A, uuu. Ja neću sladoled. A što idemo tamo sad? A gdje idemo? Pa tamo nam je auto skroz. Ajmo s druge strane. Pa to sam... E, ali nećeš ovdje preći 100 godina. Ajmo. Ajde. Vode bicikli. Pa dobro, vidiš ih kad idu. Evo, ovdje ti nije. Za biciklisti. Zgrada je super. Pola drvo, pola beton. Mesnice. Pola vino, pola voda. Evo kako odavde izgleda dvorac. E, da. Dvorac Pejačić. Da se može. Večernji list. Idemo sad prema kolima. Ajde, ući ćemo tamo malo u centar, kao vidiš tamo gdje je one ulici. Gdje hoćeš u taj tržni centar? Pa prema Sukopolju kad idemo da, tamo. Jasno, onda ajde. To nam je usput. Kola. Pa da. Ušte je ovako zgradić. Zgradić. Baš je lepo. Na kola, na što? Zato i tražio 100 eura, 100 eura. Ono ga Tesla, ne? Šta? Kupio, Tesla. Pa da. Je li to pozorište? Šta je? To je gradska biblioteka, gradska knjižnica i čitaonica, ono piše gore. Doktor Franjo Tuđman. Franjo Tuđman. Mesnica ima na svakom koraku. E, ali ovaj čovjek me oduševio. Evo ga, kako lepo izgleda dvorac i pozadini crkva. Crkva je ovo, da. Da. Vidi, i mala je i nije mala. Imaš pa, da vidiš? Pa dobro, ima sve, otprilike... Ima, ima, realno, znači... Virovitica ti otprilike kao... Možda naša Subotica. Ili Sombor. Dobro, nismo išli sad u neki centar. Pa nismo išli sad okolo, nešto naokolo. Po naseljima, ali... Ovdje na Pešački, pa... Evo, gradska tržnica, autobusni kolodvor. Ovo je zgrada. A ja znam, nemam pojma. Ajde. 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 Realno... Okej. Okay. Malo dobro... Znaš, ušuškano. Ono, ušuškano. Tako da i ovdje se zna ko bicikl unosi ko vozi. Da. Sviđa mi se što ima staza za biciklove, baš. Ma ima i tržnih centara tih većih, manjih. Sad nismo bili ni tamo, možda su neke zgrade. Ne, pa ovo ti je centar, viš ovaj deo ovdje. Iz ove zgrade sve. Ja sam zaboravio, 87. sam bio ja ovdje vozi, tako da. Epo. Stvarno sam zaboravio mnogo to. Ali ajde. E, ovdje šta je da kupili? Second hand, prodavnica. Gdje ti je ovdje? Eto ga. Ništa. Ajde, vidjet ćemo. Da odemo malo i tamo naprijed. Ajde malo, evo ovdje. Ovdje ima kao ta pešačka zona možda neka. Mala. Lepo i ovdje. I ovdje je autobus stane. Da, autobuska je. Eno, pa pa i pisalo je, da, kolodvor. A sad se sećaš. Sve ti se vratilo.
Ali se ne, ovdje su bili neki butiki i ja sam tu kupio garderobu i još sam prošao ući. Ništa, ajmo, idemo u ovaj kafić, stavi malo telefon na punjač. Ajmo unutra da vidim što je. Ajde. Ajde. Evo da vam se javimo. Konačno smo seli u auto. Idemo sad ovdje na izlaz iz Virovitice prema Suhopolju. Ponovo. Da, drugi put. Proći ćemo malo do onog malog tržnog centra, nije to veliki, mislim da ovdje ima i veće tržne, ali ajde, taj nam je nekako usput, malo čisto da vidimo, ne znam koliko smo vam snimili, iskreno umorni smo već, mnogo. Sad je već negde oko pola šest. Tačno je, sad smo sedeli na stanici na kolodvoru. E, ljudi, da mi je neko... Nisam mogla ništa snimati jer mi je telefon se stavila na punjač. Bio mi je 15%, 10% prazan. I malo smo, popila sam kafu, piće, malo smo sedeli, jedno preko drugog, preko puta drugog. I zevali smo non-stop. Ti si zevala. A, ti si pored mene. Prenala sam ti. Meni baš bilo dobro. Ali nekako, nikako da se nadišem vazduha. Ne znam kako da vam objasnim to. Evo ide. Sve ono kao ću da zevam, pa ne mogu. Znate, ono još. Sad je već zašlo sunce, što je super. Neće da nam ide u oči, sad kad se budemo vraćali. Izvini s ljudima ako nešto nisi snimila, nismo znali. Izvinjam se, da, ako nešto nisi snimila, ko očekivao mnogo više, da. Jer stvarno nismo mogli da idemo sad, stvarno, tu smo malo u tog dvorca, ja. U pet smo ustali jutros. I krenuli. Baš ono, leto malo sam vam bar snimila, ali ne mogu da ne, da ne podelim oduševljenje sa toliko ljubaznim ljudima. Ljudima iz Virovitice sve najbolje. Znači, Virovitica, Suhopolje, Slatina, znači od Slatine do ovde, ja ne znam. To su pravi ljudi. Tolika ljubaznost. Svi su nam uputili osmeh. Sve. Od, ali bukvalno, verujte mi, znači svaka od onog... Mi se plače, majke. Konobara. Od svega. Gde sam ušla samo čašu vode da popijem do tamo gde smo jeli. Ajde, mislim, bre. Stvarno, ne znam. Nemam reći. Mislim, znam ja da je to ovdje ovako, znamo mi od ranije, ali baš valjda danas je upoznali ovog čoveka bez veze, samo da kupio nam kartu za parking, ne znam, nas prvi put nas vidi u životu. Ljudina. Znači... Ja sam mislio da je čovjek tu sedi onako bez veze. Da. Znaš, malo mi je glupo bilo, ali čovjek se ponudi. Pa ovo, i to trči da nam uplati, smeje se. Ja sam bio skoro u Beogradu, kupio je psa. Pa nam priča, pa da vam kažem i ovo, da vam kažem ono, ajmo na piće, pa došla i njegova supruga. Strašno. Pa njegov kolega tu, prijatelj, isto jedan. A dečko je zovem sada? Smo telefone, ne, nije on zovem sada, onaj dečko. Pa dečko bre, taj. Da. E, evo ga ovde. Evo ga tvoj bravo, vidim. Centrić ima, tako, Fashion, Sport Vision, Dajčman, Dajhman. Evo ti nek, ove limune, su to limuni, aj sad da vidimo konačno što je to. Sad će da se pa, mandarine, ja ti kažem mandarine. Nije, evo, baš ćemo ovdje da stanemo, pored stane. Njega. Čekaj. Neretvanska mandarina. Jel vidiš da su mandarine? Čekaj malo, nisam spala lepo. Ja ti gledaš, joj ti gledaš. Šta te da uzmem? Ništa. Gde moja to? Ajde da vam snimam. Da vidimo, su ovo mandarine ili šta su? Evo, ovo vidimo. Dobar dan. Ovo su mandarine? Da. Pa su slatke. Ovo je žuto. Mi smo iz Beograda, pa ne znamo da to ima ovo... na Neretvi. Da, da. Sad smo čuli. Uvijek su li preslatke, ovdje su uvijek iz. Da. I kako se kreće ovaj džakčić? 3 kila 5 eura. 3 kila 5 eura. Sviš da uzemo ovu kutu? A smokve? Smo i smokve. Kila 10 eura. Smokve, i šta je ovo? Soko čipka. To je sirup ili na rastvaranje? Pije se ovako. Pije se ovako. A ovaj? Ovo je maslinovo ulje, 20. A maslinovo ulje. Maslinovo ulje. Nar. I šipak je pojelo. E, daćeš nam jedan nar za Luka, ovaj. Pa će da me tera da mu ja to ljuštim. I treba da ljuštim. Ljubi, to mi je... Jedan euro je komad. Dobro, može. Dosta nam je. On voli. Nešto da mu kupimo. Dobro, ići ćemo. A za ovo ne. Ne znam, nismo probali. Ajde probamo jedno, ako može.
Nije, nego ovo ne možeš... Ajde, ljušti, Nenade. Mjesec dana. Ma ide to. Ma ajde, ide, to. Ajde, ljušti, ljušti, ajde. Ljušti. Vidno da si cigaru zapalio. Evo tu. Eto. Opa. Ali vidi, naranđa. Nismo lepo vidjeli žute, zato mi je bilo čudno. Ja sam mislila da je limun. Početka, da, tako su ljudi, ono. A samo probiš... A možda još nisu zrele, pa su žute. Ajde ti probaj. To je ta rana sorta. Malo, onako li nije. Ja, da, možeš ti treba malo nama da daš ili ne, moraš baš ovako. Moram ovako. Onda izvini. Mnogo da me. Mnogo. Ne, lepa je, probaj. Evo. Lepa je. Malo, tačno kako čovjek kaže, malo polukisela, pola slatka. Da, nije. Da. Slatko nije da je ona. Da. Ko si vidi čovjek. Ništa, ajmo tamo, svoj dimo, šta smo. Ju. Vlati čovjeku, bre, na. Pa izvadi mi iz torbe. Ne mogu ja. Dobro. Koliko si rekao, evo? Evo da je. Izvini, molim te što nismo... Ništa, nema problema. Ček da ga stavim u kola. Evo, Sport Vision imaš i kod nas. Ajde, piti pošto su lopte. Ja bi u tako fashion u njihov Pepko da uđem da vidim šta imaju u Teddy. U Teddy znam da sam kupala super stvari. E sad ne znam šta sad imaju. U stvari ima i kod nas tako. Miller, au, Miller moram dođem. To ti je kao naš gen. Moj problem počinje već u polovi. Ali nije to veliko, znaš ti šta je to? Pa idi, onda idem. Pa ićemo zajedno. Ma da. Pa ajde, idemo zajedno. Idemo prvo u Teddy, pa ćemo ovako da se vraćamo. Hoćeš ti dan ključe da se sedneš u kola? Ma kako? Pa onda ideš sa mnom polako. Pa šta? Sam ja bre kući ljubimac. Pa sad si rekao kad, ne, da neće ne ideš. A ne mogu ni ovo, je, mnogo mi. Nije mnogo. Aj. Ja čekam sad. Šta je mnogo? Mnogo je kad biju. Evo, gleda sam se, ne vredi. Baš mi interesuje šta ima u njihovom Pepku. Ajde, idemo prvo ovo. I ovo kreće jesenja dekoracija. Ima ovih džundžli. Sako jakih. Još što ovde lepo ladno. Ajde, uzmi jedno to. Ili ajde. Da ono manje. Ne? Nema manje. Pa uzmi za svaki slučaj. Vidi. Jel, se sećaš ovde kad smo kupali ukrase koje ne mogu ti danas da nađem nigde? Stvarno ne mogu. Ne mogu. Već počela nova godina. Počela nova godina ovde uveliko, ljudi moji. Ovo je dobro samo što je hladno. Ili ovde uvek ovakva postavka. Ne znam. Ali ima zaista svega. Evo, 2,5 evra kutije. Što su lepe. Sveća. Sveće. Pošto li su sveće? Za tebe je džab. Za mene je džab. Kuća ima sveće. Nemam više. Šta je s tobom? Ovo ti treba da plećeš. A? Vezeš, da pletem? I da vezeš. Vezeš prava domaćica. Obavezno. Jel šta ima sve ovde? Što su slatke? Ovo je 1 euro. Evo, vidi kako slatke. Molim. Ovdje da okupim tempere. Jel šta ima lepih ovih vunica? Ko se bavi ovim? 2,5 evra je ova klupka. Što je lepa vunica. Znaš da je ovo vunica za šal? Ti bakin šal. Bakin šal. Evo i ovdje ima. Kako su lepe. Baš ima lepih unica. Šta? Timpere, ovo za oto. Šta ćemo to? Da uči dječku plastelin. Bre. Ma kak. Tu vezba, ne da je na kompjuter. Ma kak. Hamam. Koliko li su ove sveće? 3 eura. Pa nisu skupo, če da pomirišemo. No, lepo miriše. Ima i većih ovako. To je nešto fazon kao u Pepku. Ja vidi ovi gobleni. 3 evra, ovo nije skupo. A mora da ga vezeš? Pa moram.
Pa neću. Pa e, ovdje sam kupila super one kao organizere za... Da, za salamu. I za, i za Vučićev onaj za parizer Vučićev. Evo, Vučićev parizer ovdje stoji. Taman stane. Evo, gle. Taman. Koliko je? 3,5 evra. Molim te, kupi da Srbija zna. Da vide, a? Da ima to. A ovo je koji kupiš pola, ovi što nemaju para, kupe pola. Evo ti čaše, to imamo. Ovo za limonade imamo. Još to su lepe. Jo, vidi ove čaše, što je dobro. Više se presijeva. Pa kupi Vuku, bar tu jednu čašu. Je. Zaslužilo za... Kad će mu čaše? Pa ovo. Jo, vidi ova što je dobro. Ja. 2,5 evra. Čekaj, smo mi ušli u pravu prodavnicu da imam mnogo ili nismo još? Nismo još. Znači, gotov. Gotov sam. Kako ima lepih ovih posuda. Vidi i ove čaše što su lepe. Što se presijavaju. Ne, ali vidi kako se presijavaju, to ti govori. A ne trebaš kada popijem 3 litra vina, ne imam da se sve. Kakav lik. Znači, ja ću da umrem od smeka s njim. E, juče sam kupila u Pepku. Ima da vezaš. Ali vidiš, nije ova, ova se savija. Ima ti da, ma saviću te ja, ima da vezaš ti, brate. Čiš čačka luce, ba. Tutpik. Šta je ovo, tutpik? E, evo mu čarap. Ja, kupim ove stavke, 6 evra. Ma neće on to da nosi. Ajde mu s ove strane šta ima. Jao, vidi što je slatko. Kutija. Za prašak. Vidi ova što je dobro, kao kasetofon izgleda. Vidiš? Vidi. Ovaj se smara najstrašnije sa mnom. Ajde vidimo dalje ovdje šta ima. Kupim ove marze 3 evra. Mač, šta će mu mač da preraste on to? Ja ću mu kupiti moje pištolje. Za novu godinu će ispali raketu. Da mu kupimo papuče somne. Ma, on pati za papučem. Preča postane. Kupit ćemo tetu somne. Evo, e to on, evo ovo treba da igra. To treba da igra? Gleo, ono naše doba, vidi sad da, krkaš, da. Vidi. I to nek nabada. Koliko je ovo? To nek nabada. To da. Čedim, 2 evra. Vidi, to će ono za vlječka spraviti. Njega tako ne znam. Čarape. Evo ove zimske zokne već počinju. Ovo je nešto. Evo te za sir i lutku. Vidi šta svašta ima. Djevi za sir i lutku. Ja. One vole djeri, te čudo je. Koliko je? To je kao od kosta. To je za velike pse. Pa ja njima treba veliki. Nešto ovako, malo. Dobro, si me ušao da kupim detetu ili kerojeva? Pa ne znam. Znaš ti, znaš. Znam. Evo ima i ovaj... Kuvani djeri. Kuvani djeri. Ovo je sve za pse. Da. Evo, ovako im treba nekada lapću. Jel? Hoćeš to? Neću. Onda pa imaju da. One njihove. Čekaj, nismo išli s druge strane. Ej, daj uzmi za kola nešto. Šta za kola? Šta nemaš? Prsluk imaš? Imam krpe, imam sve. Imaš? Imam. E, ovdje su ovi organizeri, čekaj. Za, za... E, uzmi cetku brzo od makarona. Pa imamo cetku, kožu. Nenade. E, ušli smo u njihov Pepko. Pa ajde da vidimo šta ima od ponude. Ove torbe nisam videla kod nas. Hoćeš da vidiš majice ili ti na muško odeljenje? Gdje to? Pa... Ili ovdje. E, evo ti ovdje. Nećeš ti izgubiti. Gdje? Evo ti bele majice. Ali nema čisto belih, čekaj. Po prilike
slično kao kod nas. Eto, uzeli smo u Pepko 3 one bele majice, jer one najobičnije, bez natpisa. Kod nas ih nema, ja gledala juče baš. Ovoj. Nećemo u Konzum, nego idemo ovde u Miller da vidimo šta ima. A ima svašta. Ops. Hoćeš da guraš ili da nosiš, kako je lakše? Bolje da guraš. Onda stavi to imaš sve. Imaš ti račun za ovo? Imam, imam. Ja, samo stavi za... unutra. Dajmo ove bombone. Ove. A ove? Ove, te nije već. To je već na priče. 35 evra, jel? Nije bre, euro i 35. E, a voli ove. A voli on sve što može. Ajde ove. I ove gume. Ne voli ove. Ja. Voli ove. Što je ovo? Daj. I uzeli smo mu i tamo one. Imać vam dobro. Evo ti ovde. Žilet. Jao, što ovde miriš? Miriš. Boga mi je ubila se. To su parfemi. Ovo ti je... Eto, ja ću da meni. Ma da. A jeste veliki, ja u Zagrebu kad sam bila, ja sam se izgubila, tamo je na tri sprata. Miller, pa Nemačko, ne znam, ne znam. Svašta ima u brendima. Za kosu, ja sad ne mogu sve ni da gledam. Baš ima. Krema, maski. Au, carstvo maski. Pa znači, mi smo sutra u Beogradu. Šta? Pa neću stići kući da bude. Stići ćeš, ne baš. To ti je. Belinda. Nešto tu lepi ove šta je ovo? Body lotion. Da vidim za muškarci se malo. Šta? Koktoši? Handicare. Set. Čime handcare? Jo, je dobro, vidi. Ovo je kao ulje. Kao parfem. Ja vidi ovde šta svi. Eto. Koliko mogu, polako vam snimam. Sreće, nema muzike. Neće mi udariti copyright. Znaju, a? Svašta. Nim što ima krema za ruke, ja sam zaluđenik kremama. Dragi muškarci, ove žene, to jest vaših da? Žena, nemojte vidite sa ovakvim ženama ovaj raj. Boje se i to... Što, pa ništa nisam kupila, samo da, detetu, bombone. Ušla, brate, a pa dobro. Brate. Evo su stvari za kosu. Ha. Baš je veliko. Ajde, idemo vamo.
Ne možeš prođeš ceo dan. Pa možeš, nije velika. Eno, gledaj, tu ti je kraj. Evo, ovdje su tigrački. Ajde s ove strane. Ajde, idem. S ove strane. A gdje je Beograd? Ovi bazeni su fini. Čekaj. Da, nisu baš je, pa ovaj ti je 15, 16. E, ajde idi tamo. Ček, hvala mi. Pa ovo... Zato ovdje stvarno ima sve. Da. Ajde kupi luku, papim da vidim. Ovo je... 3.17. Šta? Kolik ti je ovaj deo? A vidi kakvih ima. Hajde uzmi neki lep, no, molim te. Mi be, da mu ne znam bilo. Uzmi mu. Uzmi sebe. Ne treba mi. Ali uzmimo baš neki ludački. Ne znam. Daj, Wild Mojito i Cheddar Wood. Ja vidiš što je ovo lepo pakovanje. Šta je ovo? Gel za tuširanje i kupanje. Melem. Sanja, ajde. To je kao onaj cif, nije je oko 300 i nešto, ali nema kod nas, čula sam da je ekstra. Čekaj da vidim, treba mi i za... Ne, to je cif, ovo je vis. Dobro, i šta je taj za kupatelj? Da. I treba mi za odmošćivanje nešto dobro. E, to ja ne znam. S
Samo da vidim šta oni imaju. Ovo je glas, ovo je za staklo. Ima da se zove. Za staklo. Sve su za pranje staklo, ovo je za staklo. Treba mi nešto za sve. Čekaj da nađem. I evo ovde su sveće. Pa lep si, brate, ko slika. Ima mi kosu, bre, ono kratko, baš sam lepo, majke. Jo, što lepo miriš. Dobro, uzmi sebi jednu i jajte. Neću, nego gledam. Samo. Dobro mi, Sanja, nakloniti ovo. Už ti stavio. Boj ljudi su kladionici sa mnom, lepo da uložiš nešto. Jel? Majke mi pa... Jao, čajevi. Je, yeah, tu, e, baš sam tu treba. Evo, pitaj Vuka koji će. Koji će? Slijeva, vidi kakvih voće, ima sve, on voli. Ko sladoledi su, bukvalno. Vidi ovo babove. Sorry, nije babove. Woman for woman. Dajmo to. To je neki ženski čaj. Evo da nema. Za žene. Vidi baka, bakuta. Limon, evo. Teka ne, limon. Oni su dobri. A limun? Limun, ovo je kao... Evo ti Podravka. Podravka. Uuu, vidi ovo je kao neki... Jo, vidi ovo. San, ja znam. Malina limun, vidi ovo. Miami vibes. Jao. Pa uzimamo neke čaje, da. Ali... E, ajde imamo ovdje šta ima. Ne, pa ne, ovo je već gotovo. Ja evo ti džojstici. Pa kupimo nešto što mu treba. Slušaj. Šta mu treba, ne treba mu ništa. Izlazak. Evo, sad će da me izbaci napolje. Oj, eh. Ali nije to još ništa, ima i majicu dole išta. Ja, dobro, majice su samo ja 35. Sam ja. Ovaj imamo i vodu. Nećeš ništa sa mnom, nik. Nik. Ljubavi. A beži, beži. A to ti tako. Kaži bre. Se ljutiš na mene. E nije, ovo je sve koštalo 40 evra, puna to za majke mi. 40 i nešto. 41. I tamo. Tamo je bilo 6. 9 evra svi manjice. E, Sanja, pa nemoj ti mene, bre, da radiš. E, a nismo ušli ovdje, a ne, to je ta vanja. E, idi prema kolena. A Vuku, neku vanjicu da uzem. Majicu dobiju zbog. Belo. Ajde, stvarno ti kako, ajde, ovdje da mi da ne. Vama ovako muževi zakjeraju kad... Ma, ajde, ja ti zakjeram, a ti si ga prajetarao. Nisam, New Yorker, ajde. E, mogu da vam kupim jednu majicu, neku. Evo nas, sjeli smo u auto. Ovaj me kritikuje, evo mi mrviš, jel viš kako mrviš? Ja ću da penem. I juče sam usisavala. Ja ću da sisam srtra, ti ćeš da... Ti ćeš da sisaš. Ti ćeš da duvaš, kroz onaj. Jo. Opet vjerovićiš to nazvo. Kupili smo ove neke stvari, ba ono tipa slatkiši za Vuka, neke bombone, gumene, što... On ja obožavam inače gumene bombone. 48 euro. 41 euro. Nije 8, evo ti račun, dokazat ću ti. Ne. Uzela neke stvari koje kod nas nema, što sam čula da su dobre, pa ajde to da isprobamo. I tako. Idemo sad do Sukopolja nazad, evo već pada mrak polako, 15 do 7 je. Spuštam se do mokre. Evo vidite, zašlo je sunce. Idemo sad, hoćemo da idemo u restoran, ali se nakačem na internet da zovem. A kako ti kažeš? Je li ovo policija? Aj, sad u piču. Evo nam uri, evo uvati nas uri, Sanja. E, jebaš. Nisam ušte brzo išla. Evo ti ga, vidiš ga, je vidiš. Ali ne idem brzo. Ovo je još bolje. O, ja mislim da oni tu nešto snimaju drugo. Tu je bio neki ljudi sad u nešto. E, lepo nam je bilo. Baš nam je bilo lepo. Još nije gotovo. Bilo bi još lepše da imamo gdje da prespavamo. E, gdje je Vuk s nama. I gdje je Vuk s nama, naravno. Da mogu se opustiti, ovako. Da možemo da se opustimo. I da sutra još idemo po Virovitici, da šetamo, da snimamo. Da obiđemo još neke tržne centre, da obiđemo pijacu. E, nema veze. I tako to. Nego smo našli prijatelje na jedan. Da, našli prijatelje, ljudi. Ovim putem ja ih pozdravljam. Ako gledaju ovo... Miroslava i zaboravio sam žena, kako se zove, ja se izvinjavam. I ja sam zaboravila. Ali... Nisam ti rekla Gordana, nisam sigurna. Gordana? Nisam sigurna. Našli smo ljude, eto, što ti kažeš, stranci, pa... Da ti pomognu i eto, upoznaš i zovu te na piće i zovu kući. Zvali su oni nas i sad, rekao, ajde, nećemo sad, idemo.
kao sljedeći put kad dođete? Pa ne, pitao je da li idemo sad ili... Ili sutra da, da dođemo. Pa ne, pitao je da li idemo za Beograd ili... Da, da, da. Pa mi je rekli idemo. Da vuče. Kaže, prispavat ćete kod mene sljedeći put. I na Roštin, obavez. I na Roštin da dođemo i... Stvarno su ljudi... Gledajte, viš vi šta je život je. Potpuni stranci. E, čao drugari, evo da vam se javimo. Ulazim u Beograd, zašto vam se nismo radili? Sad je 10 do 2. Sad je 10 do 2 ujutru. Bože, krenuli u 8. Krenuli smo u 8. Zašto? Zato što, ovaj, ne, 8:30 je bilo, mi smo trebali po ponoći da stignemo, ali smo, što je bio već mrak, ja umorna od jutros, navigacija mi se izgubila i nisam videla jedno skretanje i za malo da odemo u Pečuj, u Mađarsku. Sreća, ovaj, isključili smo se kod Belog manastira, skroz smo negde promašili, bože, sreća. Na tom autoputu žive duše nema, jer svi izbjegavaju autoput da ne plaćaju putarinu, nego idu magistralni. I sreće, jedan auto je bio, ja mu ablendovala i sreća stao iza mene. Video je da nešto mu ablendujem i uključila sam sva četiri. I momak i devojka mladi baš, ovaj, eto, stali su i... Ja sam ih zamolila da ih pitam gde smo. Rekli ste, jao, pa kao vi ste promašili ovo. Tako da, ovaj, dobro, to je bilo nekih 40 km promašili. Pa smo išli do Belog manastira 20 km da bi mogli da okrenemo. Uglavnom, vratili smo se za Osijek. Strašno. I onda... na Đakovo i tamo smo se dalje isključili za Beograd na pravi put. Dobro, imali smo goriva sreća, ali znate kako, kad ste na putu, mrakčina, nigde ni vozila nema, a na autoputu se ne može da okreneš, baš sam se uspaničila, a Vuk ko lud navalio na SMS poruke da pita gde ste krenuli. Sa kakvim kaže da smo se izgubili, da smo promašili put. I do budale drugi put. Idemo za Mađarsku, sire. Ali lepo. Sve u svemu, ovaj, on spava, čuli smo se sad kad smo prešli, ne sad, nego kad smo prešli granicu. On spava, ne brinite, kući sam, Lutka i Siri, zaključao se i evo sad upravo prelazimo gazelu i stigli smo kući. Ne može da gleda na oči. Ne, baš je velika ona petlja tamo kod Đakova, Zagreb, novo ono. Ništa, eto, htjela sam da vam odjavim ovaj vlogić. Ne znam koliko traje, ali stavit ću to nekude jedan vlog. Inače, vikend, sutra je subota, to je već danas je subota. I eto, da imate šta da gledate. Pa vidjet ću ovo što sam kupovala da stavim ili u jedan video. Posle 600 metara izađite na izlaz desno. I ovo što sam kupila ću staviti video ili u nedelju, u ponedeljak, vidjet ću neki vlog priključiti, vidjet ćemo. Tako da ništa, eto, da vam se javimo, evo ga Beograd na vodi, s leve strane, desno, Sajam. A pusti, stigli smo. Izađite na izlaz desno. Tako da, eto, stigli smo i ajde da se odjavim. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Puno vas ljubi i voli vaše Stana. Pozdravlja i Nenad. Sve najbolje. Vidimo se. Nemojte da zamerite ako nešto nije bilo kako treba. Ako nešto nismo snimili kako treba. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao. Doviđenje.